kad završim, kad izađemo, završili smo zato što prosto ja ne želim da se vezem, zato sam i raskinuo. Želim kad izađem da živim obački život. Ostavio sam kao mogućnost da bude ja rekao ako se to završi. Ma dečko, šta ako se završi? Ti si već to jednoj djevojci uradio. Da, ja nikada ne bih mogla da uđem u vezu sad sa tobom, sve i da si zaljubljen. Zato što mi se zgadilo to kako ti mene gledaš u tom trenutku. A ti se meni gadiš što sve što tebi odgovara sad da napraviš od sebe žrtvu. Ti lažeš da nisi htjela da prihvatiš taj, šta god to bilo. Ma slušaj, bilo to reality igre ili ti to. Ti si rekao svoje. Ali ti lažeš. Ja sam rekla svoje. Zato sam ja kiva na ovu devojku. Hoće vjerovat meni, neko neće vjerovati. Niko me reće laži i ona laži i ovo bilo još u treće. Isto ti kažem, ne zanima me. Ja znam što sam ja rekla, znam da sam iskrena. Zato sam i tražila istu noć i dalje molim produkciju, vodite me na poligraf, jer ja odlično znam da ja sigurno ne lažem za ovo. Ajde, jel smiješ da ja sam molila produkciju danima u kameru s ovom i dalje da li si htjela da prihvatiš, bilo šta god to ma, bilo. Ma slušaj nešto ti kažem, ja ništa prihvatila ne bih, jer ja nisam odron. Ne razumijem, šta? Ne razumijem. Nećeš mi iznervirati, nećeš početi derati. Na to pitanje ne bi smjela da daš odgovor. Šta? Na pitanje, šta god to bilo. Odgovori, reci šta. Koje pitanje? Evo, krenuo sam. Odgovori, pa ajde, požuri, nerviraš me jako. Moraš da shvatiš da sam doživjela najveću gađu i na pitanje. Na pitanje šta god to bilo, da li bi ti to prihvatila? Na to pitanje, da li bi smjela da daš odgovor? Ma koje pitanje? Ne razumijem ti pitanje, dečko, šta priča ovaj? Šta priča? Da li bi prihvatila, on te pita, da li bi prihvatila... Ne mogu da čujem Filipe od njega, možeš da ponoviš. Da li bi, on te pita, da li bi prihvatila... Da li postoji... Ne, seri! On namjerno želi da se ja dere! Još se jedan sluha za više. Slušajte, samo da vam kažem, izlazim iz radija ako on izađe sad. A ne, a izlazim iz radija, ako oni ne mogu, ljudi. Anđo, Anđelo, srce moje, stani se. Ovdje imate priliku, evo ti da nisu, gledaj, niti vam niko upada. Ne mogu da ga vidim. Anđela, znaš šta je ovo, je čista emocija, ona prava. Ovo je čista emocija, ne mogu. Ovo je gađenje, odravo. Anđela, ovo je samo da te zamogu. Ja da bezkini da budem ja iskreno. Ako mogu da te zamogu, gledaj, ovdje imate priliku, znači... Ne mogu da pričam sa njim. Jer ne uskače vam niko, ništa lepo, možete da kažete. Dopustiš, on kaže, ne mogu, zato što je odvratan. On zna, ako krene da mi ponavlja neke stvari i da upada u razgovor, da ću ja krenuti da se derem. Prosto ja sam takva, to svi znaju. On zna, Sani. Ako 5 sati, ako ja njega 5 puta pitam jedno pitanje, da ako mi ne odgovori, da ću ja, nažalost, ići za njim dok se taj razgovor ne desi, on dopušta u četvrtak da se to... Jedno po jedno da pričamo, jer ovo ne on dopušta ponovo iznovu u četvrtak da se to 5 sati ponavlja. Ljudi, vi znate, pa evo šta znaš li ti da sam ja takva, da ja kad želim da razgovaram, da ću ja biti uporna u tome, jel ti znaš to? I on namjerno mene pusti 5 sati, više nije nikakav problem, ali nije da, u redu. Da, namjerno, ja se stani, namjerno stani, te pravim. Stani. Ja te namjerno pravim, zahopatam ti... Ide tamo, priča sa Mićom, smije se, komentariš i kulira me 5 sati. Poslije toga, u pubu, mi razgovaramo. I on pokušava na šalu da predstavi to. To nije bila žala, ljudi, kunem vam se. Zato želim da idem na poligraf. Predstavio mi onako kako sam ja to i rekla. I više nije ni to problem. Ja ne mogu da se smirim. Boli me kurac, ja pričam da mi je žao što sam vređao u reku. Nešta je bilo ovo. Tebi nije ni padalo na pamet da prihvatiš tu ponudu koju on tebi ponudio. Da li si ti odmah shvatila da je on tebe pitao da ti je ponudio na taj način kao reality kao igru. Naravno da jesam, zato što mi je tako i rekao. Kako drugačije da shvatim? Ne. Boža, stani! Pošla sam prvo u krevet, od bijesa sam počela da plačem, jer nisam mogla da vjerujem dokle sam ja stigla. Ali evo, ajmo ovako rezimirati, Anđela. Nek bude sreća u nesreći, da koliko god je možda imao lošu namjeru ili zaista da je mu tu vezu tio napraviti ko reality, da opet bolje, evo, rećemo sreća u nesreći, da je barem rekao tako na taj način i pitao te na taj način, nego da je samo inicijativno uradio to. Zamisli da je pak napravio, još bi bila gora situacija, vjerujem po tebe, u konačnici. Da je pustio da se družite, i mjesec dana prije kraja ušao s tobom u odnos i onda napolju ovaj dan nakon reality da je raskinuo. Kad ti i bez veze... Da je to uradio, ja bih vjerovatno završila kao ta djevojka da ne pominjem više od prije 2 godine, u smislu psihički. Ne bih znala šta me snašlo. Realno, ljudi, ja ne bih znala šta me snašlo. Zato što sam ja neko ko ne djeluje emotivno, ko ne djeluje, mene povrijedi sitnica, ja prećutim, iskuliram, a to ne znači da me nije povrijedilo. Mene svih ovih mjeseci, sve ono što on rekao za mene, uradio, nije ni bitno. Mene je to sve vrijeđalo, ja nikada to nisam rekla, nisam pokazala. Sad, ova kap je prelila svaku moguću čašu, zato se ja derem, zato ja bijesnim, zato ne mogu da ga gledam
Zato mi se zgadio. Zato što nikada, nikada, evo kad si čuo za stolom, kad me god uvrijedio, u smislu ne mora uvreda mi kaže mrš vamo, mrš tamo, ovo ono, nije ni bitno, znate kakve su to klasične uvrede. Kad je rekao da se loše ljubim, kad je rekao, šta je još rekao za mene, da šta je još bilo, ja ne mogu da se sjetim, da ako loše igram, da sam loše i u krevet. Ali ona neće završiti nikad, bro. To su neki drugi ljudi rekli, da te ispravim, to su neki drugi ljudi rekli, a nema Matea, ali nema veze da ja sad... Izvini, da ti odmah kažem, Filipe, ona je sa njim to pričala, on je to sve potvrdio. Ne možeš neko drugi da kaže ako ti to potvrdiš. Okay. Da ti odmah kažem. Nije ni bitno, samo stani da kažem. Ja sam na to sve prečutala, ja sam nasmijem. Dobro, ako je to tako, dobro. Ja sam nema veze što da kažem. E sad, okej, nismo tad toliko bili ni vezani, u smislu nisam ja tad toliko bila zaljubljena kao sad. Jesam, ali ne kao sad. Čutala sam i kad sam si ti zaljubljena, stani, usta. Stani. Ali moram da te pitam, čutala sam i kad si se muvao sa drugom i ljubio sa drugom i sjedao pored mene i sve kao super. Nema veze, sve okej, ja nemam pravo ništa da ti kažem. Ali sad zadnja 3 mjeseca mi smo zajedno, jedemo zajedno. Zamalo, samo je to što nismo spavali zajedno. Sve, alo, 24 sata, ja sam se sad toliko vezala za njega i samo sam očekivala da će doći u vezi, pogotovo posle tvojeg radija. Kako da ne očekujem? Dođe 8. mart, ja vidim ljubav, nije meni, dobro, nije. Gledamo šta ja vjerujem, mi sjedimo kao prijatelji, ja gledam na tebi, poželim da ga poljubim, ljudi, naravno da ću da poželim da ga poljubim. S druge strane, znam da me ne gleda tako. Da, znam da me ne gleda tako i boli me i tačno 10 dana poslije toga, par dana poslije toga, ustavno dolazi ponuda, 10 dana poslije toga, ja sam pukla. Pa zašto nikada nisi, kad si već znala, kad si to osjećala, kad se to odužilo toliko, odlučila da u nekom trenutku ti povučeš ručno i da se odališ. I da se odeljiš iz tog odnosa, da izađeš skroz iz tog odnosa. Ako si znala da će kad tad doći... Teško mi je bilo, prosto mi je teško bilo, zato što znam da bi ga gledala u nekom drugom društvu, da znam da... Dobro, to razumijem, s te strane. Razumiješ, živimo zajedno. Nije ono kao blokiram te, nestaneš mi života. Nego gledam te u drugom društvu, ne provodim s tobom vrijeme, ja bi se osamila, išla bi sa strane. Vidi da se to jutro nije desilo zapravo u pubu. Ta 2 sata rasprave, to je moj plač koji je trajao satima, ja nisam mogla da spavam tu već, koliko sam plakala, ja nisam željela da plačem, suze su sami išle. Kao i naredni dan kad sam vidjela klip ona, ja sam počela, kad je Mensur izlagao, on je rekao, počeo da priča sve ono što ja mislim u tom trenutku, ja sam toliko, nisam mogla da se smirim. Nema veze, stani, da se nije desila ta rasprava u pub, vjerovatno ja ne bih sad ovoliko eksplodirala, jer sam ja poslije svega toga što se izdešavalo, ležala u klevetu, razmišljala i samo sam skapirala da li je moguće. Prekinut samo da ti nešto kažem. Svaćam da si povrijeđena i nervozna i ljuta. Isto smatram da nije bilo to lijepo i dobro sa Matejine strane. Vi svi uzimate da vjerujete ono što ona priča, ja ne vjerujem, ali nekako kroz svoju priču sam vidio da je to nije govno, nego se pas posara. Nije možda kako ona kaže, ali bilo slično. Ali niste me ni saslušali, niti mi ona dozvolila da ispričam bilo šta. Čuli smo se sa stola milijon puta, čućete i večeras. Ali nećemo čuti moju stranu nikada. Ako možda... Zato što mi upadaš, nikada! Čuli su te u subotu, čuli su te u petak, čuli su te ali aj sedi ovdje, dozvoli mi da kažem. Ja ne znam što da kažem. Aj sedi, dozvoli mi da se ne mogu, ja ne mogu pored njega da stojim, ja moram ovdje. Ja ne mogu, ljudi, meni se radi. Stani tu, a stani tu, samo me pusti da kažem. Ja ne mogu da ga gledam. Stani tu, samo me pusti da kažem. Ne moraš da me gledaš, boli me dupe. Ja tebe ne mogu da gledam, jer ti sam... Pa znam, to jeste problem! Ali kako objašnjavate? Kako objašnjavate činjenicu da sam ove stvari rekao ja kod Ivane Šopića, ne ona. Ona je kao pukla. Ko je pukao kad ja rekao ovo? Prva stvar. Dobro, druga po meni stvar. Se vidi da ja sam ovoj devojci sam rekao u toj... Nije bitno, ajde. Priča počinje tako, si ti zaljubio mene? Nisam. Okej, nisam ni ja. Ajde ovako, ja bi ovom odnosu dao treću šansu, to bi se možda desilo nešto. Ali da se razumemo, vrlo verovatno kad izađemo odavde nema ništa od toga. Ali ja bi dao šansu tom trećem odnosu, iskreno, ne iz realitija. Iskreno bi dao šansu treću ovom odnosu, jer u neku ruku, bez obzira što ona mene razluđuje i to, za to se kajam neverovatno za ružne reči. Za ove stvari se ne kajam jer ja znam šta je u meni, možete svi pričati i da verujete u šta hoćete, ja znam kako je bilo. Ja sam ovom odnosu teo da dam treću šansu. Ja sam to namjerno predstavio grublje jer sam bio u fazonu smara me više davanje lažne nade i da bude sutra ako se desi nešto, ja rekao. Ja da sam htio da si igram s reality, ja bi se s njom poigrao i šutio kad izađemo odavno. Da, ali ta preča šansa, kapiraš da se ljudi... Poigrao si ti sa mojim mozgom, ali ja to nisam poigrao. Znaš, i koja je potreba? Ako ne osjećaš već nešto prema njoj,
je opet bi dovelo do nečeg možda i... Ali zato razgovor počinje time, bez bubice. Bez bubice, jer si zaljubila u mene. Ajde da vidimo kako počinjem. Ne, počinjem. Nego bez bubice prvenstvo okay, onda možemo u nešto pa opet. Pa neću s bubicom spala, okay, ne razumijem. Jer si zaljubila u mene? Nisam. Ok, onda nije, možemo u nešto vas opet. Dvoje, se ne, vas neko dvoje neće ste dvoje mladih, razumnih, pametnih ljudi i trebate pustiti jedan određeni period da se smire strasti i onda mislim da ne ni na radiju, ni za crnim stolom, nego sami onako da sjednete i da date priliku za normalan jedan razgovor kad se sve to smiri u tvojoj Anđela glavi i u njegovoj, pa makar i različite se nakon toga da rezimirate sami jednu između drugog situaciju i i da porazgovarate. Hvala vam puno što ste bili. Ja mogu samo zaključak jedan da znaš. Nemoj ti zaključke da mi prolosiš, ti možda mene, izađeš kroz ova vrata. Mene užasava činjenica da je ona, evo ja sam ispričao svoju stranu, najiskrenije, evo nek bude, jel može da bude da ona mene nije doživjela onako kako se ja njoj htio da predstavim? Joj, samo hoće da doživi. Dobro, kako zvini, biste zvini, vi zvini, ljudi evo, doživjeli evo, ja ću da kažem, neko kaže, ja ću da kažem. Ulazimo 1. juna u vezu, 10. ne, smo završili. Ne, nisam rekao, nisam postavio datum, rekao sam mjesec dana pred kraj, rekao sam, čisto da te uputim, pa znaš i sama tvoja. Ti čisto da uputim kako će to gledati. I sama znaš koje stvari su ti stavljene na teret svaki put kad smo bili u vezi. Koje stvari? Da te uputim u realitiju kako će biti lakše. Mene užasava činjenica da je što god to bilo s moje strane, ova devojka to htjela da prihvati. I što, kad sam ja poželeo da završim odnos, tek onda je vidi povređena. A do tad je htjela da bude u tome, nego ja kad hoću završim odnos, onda je kao povređena. Vidi, muškarčino, tako da pravljenje žrtve i to, ja ću joj pomoći ako mi bude otvoreno rekla da hoću moja žrtva i to je to. Ti ćeš biti moja žrtva jer sam ja psihopata, tako si mi nazvao. Hvala i vama, izvinite, ne, sam malo bijesnila. Drži se s nepravdama, Anđo, i smiri se malo. Smiri se malo i nemoj sama sebi škodiš i nervi. Ubiraš se i polako. A to je sve, foliram se. Eto, hvala vam na pozivu, hvala vidimo se. Hvala vama na gostovanju. Nadam se da ćete naći u nekom narednom periodu zajedničke jezike, da ćete biti bar taj neki najjače. Bar taj neki glava. Za drugarski odnos. Ja se izvinjavam što se nasmijem nekad, ali meni njeno izlaganje simpatično. I on kako odgovara i ona, da se ne naljute, bez obzira na sve, meni su jako simpatični. Najjače, kad pusti glas. Eto, nadam se da će biti okej. Idemo na narednu pesmu. Posle očekujemo, ako može, Deki da nam se pridruži ovdje. Može. Voljeli bi njega da čujemo, da porazgovaramo malo o nekim situacijama vezano za sinoć. Da, može sljedeća pjesma, iako je voljan Dejan Dragojević, nekako se pridruži. Tako, 91,3 MHz, radio televizija Pink, radio Amnezija. Uživajte, Zadruga Pink.